Savez za Srbiju u celosti stupa u bojkot predstojećih izbora, najavio je danas predsedavajući Saveza za Srbiju i predsednik Dveri Boško Obradović. Kako piše Insider, prethodno su odluku o bojkotu donele pojedine članice Saveza, Ujedinjena demokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Dveri, Narodna stranka i Stranka slobode i pravde. Obradović je naveo da je borba za fer i slobodne izbore borba koju bi opozicija trebalo da vodi, a ne borba međunarodne zajednice. On je novinarima rekao da su brojni međunarodni predstavnici bili u Srbiji i da će se Savez za Srbiju uvek sastati i razgovarati sa njima. Mi nismo za bojkot izbora, mi smo za fer i poštene izbore, rekao je Obradović novinarima nakon što je saopštio da od danas Savez za Srbiju u celosti stupa u bojkot predstojećih izbora. On je dodao da su za Savez za Srbiju pregovori mogući, ali da su bitni uslovi. U ovom trenutku potrošili smo vreme, izjavio je Obradović. On je rekao da će dalji koraci bojkota biti razmatrani na narednim sednicama predsedništva Saveza i dodao da će razgovarati i sa inicijativom Ne davimo Beograd, koja je takođe najavila bojkot i pokretom Dosta je bilo, kao i sa drugim političkim organizacijama i nestranačkim ličnostima koje podržavaju bojkot. Obradović je dodao da svako ko je prava opozicija neće učestvovati na izborima, kao i da prepuštaju kolegama iz drugih opozicionih partija da se javno izjasne o bojkotu.